Iz mora iznika ka sigurna stina. Sta si da ogriješ sve naše živote. Još ti pod ponistrom sa balamom vina. I još širiš zakon vire i dobrote. Lipši si od svega, Čau libre piše. Minjalo se vrime, pisani si mica, slavidu time. Lipo i bez priše, Sveti duje maru i sva splitska dica. Marjane, Marjane, kunemo se u te kad nas u svi bace. Marjane, Marjane, pivamo ti iz placa, rive i sa pjace. Marjane, Marjane, kunemo se u te kad nas u svi bace. Marjane, Marjane, pivamo ti iz placa, rive i sa pjace. Marjane, od uvijek si, sve si ka čača i mati. U crikvama moliš i dicu nam zabavljaš. Penšunate ladiš, a kad ponoć bati, zaljubljenu mladost na život pripravljaš. Marjane, Marjane, kunemo se u te kad nas u svi bace. Marjane, Marjane, pivamo ti iz placa, rive i sa pjace. Marjane, Marjane, kunemo se u te kad nas u svi bace. Marjane, Marjane, pivamo ti iz placa, rive i sa pjace. Marjane. Užas! Ma, kaj bi bil užas? Fileki su neke najbolje kaj Bog zmisli. Kaj bi fileki bili fini? Riba je fina. Pa dobro, je fina, ali ne mreš reći da nema onak nekakav čudan miris. Kaj bi imale čudan miris? Smrde. Pa normalno da smrdi. I ti bi smrdil da se kupaš u vodi u kojoj živiš. Ne? U našoj se kući prije svakog obroka pomolimo. I kod mene je tako. Kako? Pa niti Šveđanka ne zna kuhat. Kod mene je situacija posve drugačija. Moja žena tako loše kuha da se mi molimo tek kad pojedemo. Kaj čitaš? Nije mi jasno zašto nema rogove. Ma tko? Ti. Krava na slici. Stvarno je smiješno bez rogova. Daj da vidim. Kao malu su me jako zanimale domaće životinje i nije da se hvalim, ali puno znam o njima. Onda sigurno znaš zašto krava nema rogove. Krave, pogotovo ako su nemirne, mogu rogovima napraviti veliku štetu. Zato im seljaci znaju odrezati rogove. A postoje ti nekakve tekućine i otrovi koje, dok je krava još tele, kapneš na mjesto gdje rog treba izrasti i on jednostavno ne izraste. A postoje ti nekakve krave koje uopće nemaju rogove.
A razlog zašto ova krava na slici nema rogove je što to nije krava, nego konj. Ti ne brini. Nemaš razloga ni za što brinuti kad ti lijepo kažem. U 10 sam kod tebe. Neurotik. A ne, nije on neurotik, on je psihotik. Ma sve to isto. Nije. Razlika između neurotika i psihotika je što psihotik misli da su 2 i 2 5. A neurotik zna da su 2 i 2 4, ali ga to jako brine. Evo ga! Kavica za narku izvali. Kaj si ti naručila? Kavu? Lešo junetna za tebi. Pozdravite moj burazir Denis. Hvala. Čime se sad bavi? Opasnim poslovima. Opasnim poslovima? Kakvim? Ne znam. Pa kad ne znaš kakvim se poslovima bavi, kako znaš da su opasni? Pa kad me je zadnji put nazvu, čujem da tamo nekome govori. Ako spustiš pištolj, možemo nastaviti razgovarati. Otrišja sam cimu i ti ga sidro, zavea put naprijed i na tega idro. Karoc je u mraku, a jargola trese, priko obe bande, pina se penje. Čujem piva vitar i čupa sarče, krma kopa iza broda kamotikom brazde. Propinje se brova, čuti snagu mora, gledam ispred sebe i pratim valove. Valovi, vitar i noć, a ja i Gajeta sami. Priko mora tribamo poć, a vitar sve je jači. Fortuna gure, zipa kroz noć, a ja i Gajeta sami. Za kraj mi ćemo doć, pa neka nas vitar plaši. La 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 za kraj mi ćemo doć, pa neka nas vitar plaši. Sliku i obesimo našeg čovjeka. Tak je. Bog revi, imaš neke sitnog? Imam, ali ti ne dam. Je, pa čemu taj grubi ton? Obećao si da ćeš mi popraviti zvono na vratima. Pardon, gospodična Palisander, ja sam bil kod vas, 15 minuta sam ja zvonil, ali mi niko nije otvoril vrata. Kaj to znači? Da me ne buš čula kad zvonim? Obzirom da Srećko nije popravio zvono, kad dođeš na instrukcije, lupaj. Pa kaj, Punki, ti još uvijek ideš na te instrukcije? Idem. Joj, pa kaj ti tak slabo ide u školi? Ja! U petak sam dobil 2 komada. Čega? Jedinice. Aha. Dobil sam 2 nove jedinice. A iz čega? Iz hrvatskog i iz etike. Čoj, men, pa kaj nisi znao? Sve sam znao. Rekla je Marku da veli jednu prosto proširenu rečenicu. I Marko je rekel: Lucija hoda s Darkom. Onda je rekla Darku da veli jednu rečenicu. Darko je rekel: Lucija hoda s Markom. Onda je rekla Mladenu da veli jednu rečenicu. Mladen je rekel: Lucija hoda s Ivanom. Čekaj, pa kaj je ta Lucija? Nekakva je skor dama. To sam i ja pital. Zato sam dobil jedinicu. A na satu etike je rekla da je Bog svugde oko nas. A ja sam pital, kaj je Bog i u podrumu lokala
jel me neko tražio. I ona je rekla da je. Je pa kak? Alo, Kali, jel me neko tražio, opće nema podrum. Točno. I ja sam joj rekao da se ne izmišljava. Onda mi je i ona zašvasala jedinicu. Konobar! Šta je? Gdje je zapelo, ha? Ja naplati mi ovo što sam imao. Evo ga. 1080. Koliko? Pa evo, 4 bička, 4 salate, 4 konjaka i 4 butelje vina. 1080. Ja sam na tebi prvi put, nego ti meni lipo to objasni u tisućama. Aha, u tisućama to ti je 2080. Jel tako, šefe? Tako je, Miki! A što ti je to? Komadić mamutove kljove. Svako malo ju izvedem u šet. Mamutova kljova. Fosil mamutove kljove. Star 50.000, 1 godinu i 13 dana. Otkud tolika preciznost? Kad sam ga kupio, Štefek mi je rekao da je star 50.000 godina, a kod mene godinu i 13 dana. Pjesmu staru, tu koju srce zna. On može da te vodi i porez da ti kupi, sva blaga da ti skupi, sigurnost da ti da. Ali falit će ti bake i pjesme s ovog mora, i falit će ti noći za malo starog sna. Će zora, a kako ne bi čovjek kad voli kao ja, i proplakat će noći, i proplakat će zora, a kako ne bi čovjek